Osjećam da ne mogu da dišem. Jedan plitki dah, jedan mali pokret oka je dovoljan da u sekundi donese smrt. Guši me! Ako se nastavi ovako, poludeću. Sudar 2 Johnina na život i smrt. Nikada nisam osjetio ovakvu jezu. Kao da mi neko isisava životnu energiju. Ne mogu da podnesem. Radije bih... Sasuke, smiri se. Štitit ću vas svojim životom. Sve vas. Neću dozvoliti da moji drugovi umru. Veruj mi. Ne bih bio tako siguran. Gotovo je. Ne pomeraj se. Ne pomeraj se. Gotovo je. Zakletva bola! Gotov si. Tako je! Gotovo? Ti stvarno ne shvataš, zar ne? Tvoja tehnika je samo čista imitacija. Nikada neću biti poražen od strane takvog duplikanta kao što si ti. Ipak pun si iznenađenja. Već si kopirao moju tehniku vodenog klona dok si držao svoj mali govor. Štitit ću vas svojim životom. Sve vas. Vrlo vešto izvedeno. Učinio si da klon sve to kaže, da bi mi odvukao pažnju. Dok si se ti krio u magli, čekajući da ja napravim potez. Dobar pokušaj. Ali mene nije lako prevariti. Hej, i to je klon! Sada. Aki piše šilci. Pokušava da me uspori. Glupo. Sensei! Ne mogu da verujem da je Kakashi Sensei dobio takav udarac. On ima i veliku fizičku veštinu. Ovo nije normalna voda. Gusta je, teška. Budalo. Tehnika vodenog zatvora. Bežanje pod vodu. Loš potez. Ovaj zatvor je napravljen od vode, ali je jači od čelika. Teško je boriti se kada ne možeš da se pomeriš. Toliko od velikog Kakashija. Dokrajčit ću te kasnije. Ali prvo, tvoj mali prijatelji će morati da umru. Tehnika vodenog klona. Čak je veštiji nego što sam mislio. Mislite da vas ta traka čini ninđama? Kada ste lebdeli između života i smrti toliko puta da vas više ne dotiče, onda se možete zvati ninđama. Kada postanete toliko smrtonosni da vaš profil uđe u moju bingo knjigu, onda možete zaslužiti titulu ninđa. Ali nazvati početnika kao što ste vi ninđama je šala. Ponovo je nestao! Vi ste samo derišta.
Naruto! Slušajte, povedite graditelja mostova i bežite. Ne možete pobediti u ovoj borbi. Koristi svu svoju moć da me zadrži u ovom zatvoru. Tako da vas može napadati samo jednim vodenim klonom. Ali klon ne može da ode daleko od tela. Ako pobegnete od njega, neće moći da vas prati. Da pobegnem, to nije opcija. To je postalo nezamislivo onog trenutka kada ste vi uhvaćeni. Nije Bitno koliko brzo trčali ili daleko odmakli. Naći će nas. I uništiti. Ako probamo manđu odbrambenu formaciju, proći će je u sekundi. Na kraju, ako ostanemo sami, gotovi smo. Naša šansa da preživimo je da spasemo vas. Moramo to da uradimo. Suviše lako.